Pozdrav svima ljudi, danas igramo palace brojne strijele. I ako se pitate, zašto sam ispod debila? I zašto ovo što snimam? Brate, čuvaš se koji gameplaya? Zbog Čoleta, kretina malog, kepeca. Čolet. Nemoj da se deraš, brate, svi te čuju. Čolet, ako ovo gledaš, više nikada bi išao. Naravno, ako da ti iskoči ko vam šuntava glava. Ten, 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 ten. Jej, pobedili smo. Evo, pobedili smo. Šta hoćeš isto djelda? Ajde, pomeri se malo. Joj, bož. Moj telefon se čuje koji 5009. Što su cool, sad su pobešeni. Sad su pobešeni u tome što ne možeš da staviš masku. Final Fantasy, to je najveći problem. Mi se mi sranje, ono spin trap kao ono. Mi bože, ja sam pametan. Ljudi. Ja sam se već kupišao. Ko je zašlo, boli ja? Boli, vrate, to je Foxy. Ko je ja bom? E se sećaš? Ne smiješ da se bojiš na ovom videu. Ako tu... A čuj. Ovo je Balumba je rip, tako. Tunelima su svi. Tunelima! Kuće. E, ja znam gde ga najviše vidim. No, smići u deveti. To ja mogu da stavim. Ja mislim ovo stop, a ovaj skaže po stolu. E, uglavnom ljudi. Aj, sveti malo. Pa ti si to kliknuo. Ja, vrlo. Uglavnom. Ja li ipak si uzao grozan, nizad za... Fuj! Juj, brat, noć, jedan, dve, dva MP, ajde pobedi nekako. Tri... Brate, ništa se ne vidi od ovoga. Juj, šadapuj ti telefonu, smutani. Tri MP. Najviše... Šta ovo blenuje? Golden Freddy, Marko, onaj Golden Freddy je bio. Joj, ovo je trtljao, brate, ko navijan. O, baba zvečku. Ćut. Ja, sam se najžio zbog ovih zvukova. Ne znam ko je još izmislio ovaj zvuk. Koliko da je nabiti zvuk. Bullshit. Bullshit. Ja mršim. Možeš na exit, već četiri, čega već, šta god. MP je. Ovo je lagano. Aj, požuli. Brate, lik se ukočio ko baba. Izgleda 5 MP je. Kon tamo, ono, nema ga nigde, iskoči u zadnji trenutak. Joj, hvala, ovaj pametan. Da, on iskoči, tako je namešteno, on ti iskoči tako u zadnji trenutak. Eno ga! Gdje je posrano govno? Ma na staklo je mislim, ali nemoj da skidaš to s glave. Lagano. Što zderete, brat, ko da je hitna? What? What? Ja, te zabljubim. Joj, kako zvezno! Ja šetam kuću, ja šetam kuću. I kako ovo zvezno! Ja sam to već odam vidio. Ima ono facu zvezno! Tam, tam, tam! Sjebo se glavu! Ne znaš da otvoriš vrata pa se skucaš u njih. To ti je kad imaš ruke na sve strane, eto. Mip. Šta mi je ovo? Mip. Izgledam da bi sam nešto već sjebo. Šta mi je ovo? Siđim iz glave. Joj, bož. Jole. Pa ješi odala. Ajde, noći dva. E, pa ja sam ti tog Freddy-a videla kako hoda tamo. On je teo da ti iskoči, ali je prespor.
Joj, bože, šta mora da trlja uvek nešto. Jole, ja mislim da sam se upišao. Ovo je hitno. Joj, opet ova hitno. Bye. Evo ga ti ga taj Freddy, vrati se na ono. Pa šuti na. Vidim ja duš svoj. Ovdje neko se javno boli. Kako me boli? Joj, šuti dječak se, mali, šuti. Šuti. Ti klikneš da i kažeš šuti. Ima neko kanti da se šuti. Pa on uvek ide u kantu, tako da to nije čudo. Ovdje uvek mi se nađe boljenja. Brate, gdje je boljenja? Poveri tvoju glavu. Joj, Bože, ne vidiš ništa od moje glave, ja se nabila da gledam ovo. Još samo vodi snim ovo. Jer više ne mogu, već traje 6 minuta. Dobro, nije baš 6 minuta, to ne meri baš nešto tačno. Ja mislim. Ako je predug video i ako vam se sviđa funić Five Nights at Freddy's, to jeste. Da bi... Šta? Ništa. Ovaj video ću se ja upišat! Ma nijeciš, brate, nisi se uplašio. Evo već 3 MP-a. Koja što ne možda pređeš bez... Ja, uvijek je Markov drug. Ne možda pređe Five Nights at Freddy's 2. Nijedan put. Da, pišite u komentare ako vam se svidi ovo. Da li da još snimam? Da li da snima Fenec Freeze 2, zato što je zanimljiviji od ovog. Ovaj doslovno, brate, ne iskače, samo čuti. Ali sve jedno da znate, ja ću tu pišat. A ja se nisam upišela nijedan put. Ne mislim doslovno u pelene. Aj, iskoči mi. Ovo je prvi put kad ja sam sebe teram da mi neko iskoči. Inače, ljudi, ovdje vam je najteže da vam iskoči. Nekoliko sati kasnije. I ništa. Ovo se sve ako tikva! Ej, zato što jeste tikva. Sad će bonjenja da mi ovako tu ne iskoči. Bonjenja, bonjenja. Mrzimo na youtuber koja se deru poput tebe. Kako onda ti... What? What? Ali sam se opandrčila po obrazu. Izgleda djole. Opet. Jej. Izgled djole da tu izazov. Sam ga prešao. E, vi kontate da su u prozori. Evo kontam, a ne kontaj ovo ovde. Pa to će popišali. Joj, bože. Ovdje tu ćete sad vidjeti prelepi mesec i mi exit. Ti si u kući. Beži. Opet. Na. Reci za kraj videa. Ok, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidio video, ostavite like i vidimo se vrlo uskoro.